Dobar dan, drage domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti ovaj fantastični, preukusni posni griz kolač koji se pravi bez brašna i jaja. Idemo da danas budemo vredni. Prvo je potrebno skuvati šerbet. Za šerbet će biti potrebno 2,5 šolje šećera i 2,5 šolje vode. Šolja je od 200 ml. Dodati jednu kesicu vanilinog šećera i šerbet kuvati na umerenoj temperaturi 10 minuta. Pred kraj kuvanja potrebno dodati pola limuna isečenog na tanke kriške. Kada se šerbet skuva, potrebno je ostaviti ga da se on potpuno ohladi. Biće nam potrebno 3 šolje pšeničnog sentelenog griza tip 400, jedna čaša šećera i jedna kesica praška za pecivo, 2 vanilin šećera, a zatim postepeno dodavati svež isceđen sok od pomoranđe i soka će nam biti potrebno 1,5 čaša ili ti oko 300 ml. Smesa vam ne sme biti previše retka ali ni previše suva jer će griz tečnost naravno da upije i samim stajanjem griz će još dodatno da nabubri. Na dno tepsije potrebno je samo malo namazati dobijenim šerbetom, koji je naravno ohlađen. I sipati prethodnu smesu koju ste napravili. Ovu smesu ne smete peći odmah, već mora najmanje 2 do 3 sata da vam ostoji u frižideru kako bi lepo griz nabubrio i očvrsnulo da bi mogli lepo i lakše da sečete i da se ovaj kolač lepo ispeče. Ukoliko imate možda vremena, možete ostaviti ovu smesu i preko noći u frižideru i sutradan peći, onda će on biti još lepši. Ali ukoliko žurite kao ja, sasvim je bilo dovoljno 2 sata u frižideru. Vidjet ćete kako se prilikom hlađenja kolač stegao i samim tim ćete moći ovako lako da isečete na željena paščad. Na svako paščad gore ja sam stavila lešnik, možete koristiti orahe ili bademe. Kolač peći na 180 stepeni oko 40 minuta, on mora ovako lijepo da vam porumeni i kada ste ispekli kolač odmah još malo zarežite tamo gdje ste već prethodno pre pečenja zarezali kolač. A zatim potpuno hladnim šerbetom je potrebno preliti vruć kolač. Kolač je potrebno ostaviti da se potpuno ohladi i da ovaj šerbet upije, a onda ga možete poslužiti i uživati. Verujte mi, za mene je ovo jedno od najlepših i najukusnijih posnih poslastica.
Nadam se da će vam se i ovaj današnji recept svidjeti. Ukoliko vam se dopadne, ostavite lajkić i komentarić. Vidimo se u sljedećem videu sa nekim novim i još lepšim receptom. Do tada, ja vam želim prijatno.